Luda planeta, kaže, slavio rođendan u autobusu. Daško, da, kad si, koliko puta slavio rođendan u autobusu? Sigurno 14 puta. Znači, mislim, pazi, ako autobus koristiš svaki dan, velika šansa ćeš koristiti za rođendan. A velika je šansa da ćeš sretiti nekog koga poznaješ ili će ti baš neko čestitati putem mobilne telefonije dok si u autobusu i slavlje tamo gdje sam ja. Ali moralo bi to, to mora biti ovaj dupli autobus, zglobni takozvani, zglobni autobus, zato što u onom tamo krugu može se napravi kao neki mini... U krugu porodice. Disco bar. Znaš? Da, disco bar. Tamo. Tu može, to je krug, to je taj krug porodice, mogu da veš cijelu porodicu u taj krug u sredini i tu onda u krugu porodice proslaviš svoje rođendan. Znači svako po 45 dinara mora da ispljune, jel tako sad je toliko je upad na moju žuraju. Upad na žurku, može ako da ne slavimo u međugradskom, zavisi. Znaš, mislim, te žurke mogu da zavisi kakav autobus. U plavom Volvo 45 dinara upad na moju žurku. A ako slaviš rođendan, recimo na putu do BG-a, tu već zna da bude 700-800. Evo šta kaže Luda planeta. Generalni sekretar u Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon bio je prinuđen, znaš da je danas pomračenje Ban Ki-moona? Da, the dark side of the Ban Ki-moon. Bio je prinuđen da putuje 700 km noćnim autobusom do Buenos Airesa na sastanak sa argentinskim liderima, jer je njegov let zbog pepela iz čilenskog vulkana preusmeren za Kordobu. Nezgoda se dogodila baš na njegov rođendan. E, to je čovjek, 700 km. Znaš li šta je to? Si ti nekad išao mlađo onim gastarbajterskim linijama? Čisto da viš koliko je taj Ban Ki-moon svakom u čast. To je do sad za me, evo, ovim je postao moj omiljeni sekretar u Ujedinjenih nacija ikada. Seo je čovjek u autobus, izdržao je gotovo, pa još gore nego gastarbajtersku turu. Ja mogu zamisliti šta znači autobusom prelaziti tamo Ande i ostalo. Mm-hmm. Mislim, to mora da živi pakao. Ako je put od Novog Sada do Minkena, znaš ti ko je to pakao? Pakao? Pa mislim, prvo uvijek u tom busu, prvo svi se izuvaju. Dobro, to je za početak. To znači, čim uđu onda se izuvaju. A neš ulaziti kod čovjeka u autobus obuve. Obuve, naravno. Onda, mislim, pa hungariši col. Znaš šta je hungariši col? Sve se odeš. Hungariši col je jedan običaj koji vlada na svim linijama koje prelaze preko Mađarske. To je popularni, kako bih rekao, mito i korupcija. A, čekaj, to je danak u krvi. To je danak u evrima, nije još u krvi, nikom ne treba naša krv na granici. Mi smo jednom pokušali da skupimo svako po dva deci, ali su nam rekli, vratite to nazad u sebe. I mi preferiramo evre. Hungariši col je znači ono što gastarbajteri skupe, uglavnom u gvozdenim evrima, ali bar ono jedno, dva, tri, četiri, pet, svako da po toliko i onda vozač jednim veštim potezom ruke to spusti u prijavljanju onom mađarskom cariniku. I onda on kaže prolaste. Mu to spusti u džep, u uniformu kaže prolaste. I onda ili kaže... Laste, ili, prolaste. Da, ili isto uzme pare, ali onako ne bude zadovoljen količinom, ako se džep ne istegli na tu stranu na kojoj očekio, sam bude izađite napolje. E, onda je to drugo nešto. Onda sve to. To znači da ti nije uspio hungariši col. To je znači prva prepreka. Onda posle hungariši cola imaš kupovinu vinjete i stanje na apsolutno svakoj benzinskoj pumpi. Negde oko stizanja na austrijsku granicu se već prvi stari gastarbajter kako bih rekao, pa slogirao se u gaće. Aha, znači došlo do radnu temperaturu. Postigao radnu temperaturu. Uvek u autobusu ima se ne mogu zbog, to je jedan izraz u narodu, to koji se ne može reći preko radija, ali to u svakom autobusu postoji jedan takav čovjek. A to su takozvani emiteri, jel tako? Emiteri, da. Kod na naš Twitter vidjet će kako se zapravo zove ta funkcija u autobusu, tamo ćemo dobiti pravo ime te funkcije u svakom gastarbajterskom busu. To je čovjek koji je zadužen da nikome autobusu ne bude prijatno tokom cijelog putovanja. Ja sam imao te sreće da na svojim Gulliverovim putovanjima upoznam jednog od tih emitera koji je jeo crni luk kao jabuku, verovati ili ne, mađu. Pritom je na novinama, i to čini mi se da su bile da li Allgemeine Zeitung ili Zi Deutsche Zeitung, je ljuštio kuvano jaje koje je pojao od kuće. To je za početak. Za početak. Levom rukom je u frankfurtskim vestima pregledao oglase lične prirode kad se vrati u otadžbinu da nađe sebi ženu i grizao je crni luk kao jabuku. Kaži mi samo, molim te, da li za sve to vreme na televizoru, na internet televiziji bila neka... Naravno, Žikina dinastija. Da. Ja sam zamišljen kako je bilo sirotom Ban Ki-moonu kada je po bespućima Južne Amerike isto to radio. Da li je njemu u autobusu upao neki južnoamerički gastarbajter? 100%. Šta su mogli gledati? Neke španske serije. Bojim se da su odgledali Guštrovo osmeh od početka do kraja. Za tih 700 km... putevi mavnuja su išli, razumiješ, što sigurno nije dobro bilo. Tako da, kažem ti, ovaj čovjek se... Roza Savahe je bila jedno 19 epizoda, sigurno mogla da odgleda. I Bogati plaču, Robinji Saura, Koren i sve. Znači, čovjek se upoznao sa lokalnim igranim stvaralaštvom vrlo dobro. Tako da ovim se čovjek stvarno zaista kandidovao za mog najomiljenijeg generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, jer je on čovjek iz naroda. Daško, stiže leto. Stiže leto, 30. godina, mi žao nije.
spremimo se za more, za nudističke plaže. Moramo baš. Pa, sta moramo, nema drugi kraj. Ne, meni ta ovaj, kupaći za nudističku plažu mi je jako mali. Mali, ali da, ne bi ga pokazali. Nekako mi ne stoji lepo, a tebi mlađe. Evo, kaže, sunčila se gola sa punim pištoljem. Policija u Herceg Novom protiv Banja Lučanke SP stare 61 godinu podneće krivičnu prijavu zbog nošenja oružja. Ovo ne bi bilo ništa neobično da gospođa nije sa punim pištoljem boravila na nudističkoj plaži. Ja se pridružujem ovaj, odluci lokalnog MUP-a da je po krivičnom goni, zato što, kao što vidite, gospođa ima 61 godinu, što je izlaganje svog 61-godišnjeg tela po gol nagog ljudima u tim ovaj, godinama je samo po sebi krivično delo. Slažeš li se? Ja mislim da to nije u redu. To je već, kako bih, to je diskriminacija. Ageism se to kaže u engleskoj. Ageism. Ne, znači, to je kada ono diskriminišeš ljude po starosti. Ne, ovo je diskriminacija zato što svi znamo kako izgleda jedna prosječna nudistička plaža, je li tako? Ne znamo i kako izgleda gola 61, mislim, ne znamo, nagađamo kako izgleda gola 61-godišnjakinje. Možda je očuvana, otkud znaš? Dobro, hajde. E sad ovako, problem je tome što ono, nudističkoj plaži uglavnom ima velik prisutstvo oružje, prisutno, naročito ovako punog. Ja i odlazim pune kubure uvek na nudističku plažu. Plažu, sve ti je jasno. Tamo idem da bi ispraznio kuburu, ti pravo kažeš. Zašto onda žene ne mogu da imaju pištolje isto kao već kad imaju muškarci svoje pištolje? Možda, ja mislim da je to pitanje ta muška zavist, da je žena isterala veći kalibar nego što oni imaju. Meni se čini da je to onda sa tome. Pazi, to je 6.35 mm. To je veći 100% od prosječnog kalibra koji se šeta na nudističkoj plaži. Pa naravno. I kaže, postupajući po obaveštenju, policija juče na nudističkoj plaži u Igalu od SP oduzela pištolj CZ kalibra 6.35 mm sa okvirom u kojem se nalazio 6 metaka, koji je ona držala u svojoj torbici. Mm-hmm. Kako to, mislim, meni se to nije jasno. Ko je ta drukara bio? Ko je bio druk na drumu? Ko se šunjao oko nagi gospođe i primetio da iz torbice viri štoljpi? Verovatno neki ovaj, njen ovaj, kako se to kaže, parnjak galeb. Pa da, neki parnjak koji je imao manji kalibar od 6.35 jer ljudi posle 60. kalibar im snažno odpopada. Dobro. Da znaš. Ne, kalibar počne se tegli onako, ali više nije, ali ne može više da puc, ne može više da ispaljuje metke. Znaš. Nema, gotovo, to je ono, oroz se pokida i tu da, nema tu više posla. Muka živa. Verovatno je nešto pokušao, gospođa mu je pokazala da ovaj, ona ima mnogo bolji pištolj na raspolaganju da. I onda on čovjek revoltiran okrenuo broj crnogorske policije i prijavio od slučaja. Sve vas vidi, sve vas vidi. Crnogorska policija. Da, zavisi ti to privođenje na nudističku plažu. Sad, da li su se, mene zanima, da li su se policajci skinuli na ulazu u nudističku plažu? Sigurno jesu, pa ili nema su, druge. Zamišljamo nakon, da li ima tu, da li postoji nudistička policija? Pa, apsolutno postoji, ali ovaj, znaš da oni stalno imaju metak u cevi. Znam, pa to ti kažem, oni uvek sa metkom u cevi patroliraju, ja sad zamišljam ovog crnogorskog policajca koji je skroz go, ima samo opasač, boje kože, na kom je zadanut njegov moćni revolver, gore samo ima kapu da ga štiti od sunca. A što je problem, nekad se pomiša, pa se ne može napraviti razliku između pendreka i pištolja. Pa, zavisi, znaš, pa to svakom nudističkom policajcu je san da ga na nudističkoj plaži, da njegovu opremu zamene za njegove delove tela. To je jednostavno to. Pa tome znaš da si dobar nudistički policajac. Nego kad smo kod Crne Gore nudizma, nikako ne mogu da tu temu postavim, da se ne sjetim jednog filma iz naše mladosti. Znam već i kog, da. Lepota poroka. Da, tako? Lepota proroka. Lepota proroka, pa da li na nudističkoj plaži u Crnoj Gori? I dalje imaju Miru Banjac. Da li može se vidi Mira Banjac sa kratko ošišana, kako maltretira Miru Furla? Ti mlađo svaku, si ti svaku i ole, ono erotsku situaciju umeš da mi upropastiš. Tamo sam se uporavio od gole 61-godišnjakinje, tamo sam krenuo da razmišljam pozitivno u pravcu, verovatno na toj plaži bilo je nečeg lepog za vidjeti kad mi ti istrčiš s nekom Mirom Banjac obučenom. Pa nije to, ja samo sećam. Treba mi samo još Mima Karadžić sa svojim džedom iz Međeđe da mi izađe i da pita ove žene po plaži, imate li vi oca i brata? Dobro jutro, uz budilnik. Sa vama su Mlađa i Daško. Daško, aj sad iskreno, da li si ti nekad bio na nudističkoj plaži? Jesam. Priznajem. Da, i to ne jednom, nego dva puta. Da li si bio kao i ja sa jahtom Montenegro Star, prošao pored obale i s pogledom na nudističku plažu, ili si baš zakoračio? Ne, ja sam se odvažio, ja sam bio i na onoj Nadi Bojani i bio sam na jednoj onako, ne znam ni da je to bila, možda to do drugo na čemu sam bio zapravo i nije bila nudistička plaža, nego sam se ja samo skinuo na obične plaži. Ti stvari pokušao da napraviš od obične plaže nudističke? Da, pa je to naišlo na neodobravanje lokalnih meštana. Pa su se to kupili uglavnom meštani. Da, pa su mi ali ne, ova prva je bila stvarno, to je bila Ada Bojana i to je, mogu ti reći, jedno ovako od neprijatnih iskustva u životu. Teo bih sad da kažem kako je to lepo, kako je brž nede, ali nije bilo prijatno. Pa dobro, ja znam. Mislim, nagledao sam se svačega.
Da li i ostali mogu da kažu da tvoje skidanje je bilo neprijatno? Ja mislim da smo jedni drugima bili neprijatni. Ja sam gledao da budem neprijatan koliko su i drugi meni bili neprijatni. Da li temperatura vode utiče na to koliko je čovjek... koliko je čovjek neprijatan. Koliko se čovjek osjeća neprijatno? Pa ja sam, pazi, ne znam šta su se tog dana ljudi vadili, bilo je stvarno toplo. Preformulisat ću pitanje. Da. Znači, da li je situacija pusti pužu rogove ili je backstall kornjače u pitanju? Backstall šošek. Kornjače je pokušala da se sakrije u svoju malu nekretninu. Svi smo naravno krivili tog dana neobično hladnu, pošto tu ušće bojene reke, bojene u more. Naravno. I onda tu imaš spreman set izgovora zašto je baš tog dana puž nije teo da pusti rogove. Ali ne, kažem ti, bilo je globalno, kako bih rekao, sve u svemu, od svih ljudi, većina je bila neprijatna za gledanje. Evo, ja sam, pravo ti kažem, nisam baš, znaš, nije sad ništa onako, što bi se reklo, kako sad da kažem da ne ispadnem ovakav ili onakav. Nek bude politički korektno. Ne biće politički korektno, nego bojim se da i muškarci i žene su većinom onako bili bolje se obucite. Bolje se obucite. Da, nekako kad se već oblačite tu kako bih rekao, u svoju tu prirodnu odeću, opeglajte malo. Pa dobro, onda znači da svi bili u godinama, pretpostavljam. Pa nije bilo i mladog sveta, bilo je jako bilo je par dobrih riba onako za gledanje. Da, iskreno. Kako su vaše iskustva poštovani slušatelji? E, da, 0662600200, da vidim da li spavate još uvijek, nisam ništa, probudite se malo, pričamo o golim ljudima i ajde. Da li ste bili nekad na nudističkoj plaži? Mlađi si ti bio nekada? Ja, kažem ti, samo sam bacio pogled na nudističku plažu dok sam u jahti Montenegro krstario za 1 euro po ovoj... Ti znaš kako se živi. Po Kotorskoj. Ti uvek taj elitni turizam. Ja ovaj etilni turizam više. Nacugam se pa se skinem go na plaži. Dok ti više elitni, a? Kaže, Mire nema Nadi, ali zato Mima svako leto tamo zavodi. Opa. Znači Nadi, Mima. Da, znaš on sad u drugoj ili već trećoj mladosti, ne znam u kojoj. On je kad god ga vidiš šeta mlade mačkice. Hoću ti kažem nešto, znaš šta je problem kod njega? On se niže, on je u mladosti glumio nekog Duduka, da znamiš, setimo se samo. Svugde. Oktoberfest je glumio onog vojnika Jemije Kapa. Jemije Kapa. I on jednostavno tek sad negde postigao radnu temperaturu, to i sad je frajer. To je, to je kod naših glumaca čest problem. Kod naših glumaca to je lepo primetio, to je čest problem. Naši glumci se dugo vremena poistovećuju s ulogama koje glume. Tako je. I onda si Roma Mima Karadžić je više od pola života mislio da je on to što glumi. Međutim, kada se jednog dana obrio brkove, pogleda se u ogledalo, rekao sebi, pa vidi ovaj komad, čekaj, ja bih teo malo, mislim, drugčije malo, ne mora život stalno da imitira umetnost, mogu ja malo da pokušam nešto svoje. To je isto kao i recimo, setim nesrećni Žarko Lušović, on kad je odigrao onog šmekera, on je stvarno pomislio da je šmeker i to se nije dobro završilo. Dobro, jeste. Oni su uvijek, to je ta ekipa koja je još od Sivog doma krenula da bude problematična. A svi su to su sve Sivodomci kad pogledaš. Svi ti što su poludili u kasnijih godina. To je izgleda nešto, ta serija ih je obeležila za ceo život. Nego, evo, Daško, imamo za tebe odelo sledeći put kad budeš plažu, da te ne bude sramota, možeš biti gvozdeni čovjek ili ti Iron Man. Pa ja sam pokušao tamo da budem gvozdeni čovjek, ali to tragično završilo. Ti si mekani čovjek. Pa bio sam sve samo ne gvozdeni čovjek. Luda planeta, nastavljamo. Kinez Van Kong, 25-godišnjeg, došao je na posao u oklopu nalik na čuvenog Ironmana i junaka stripa. Van koji radi u telo... Kako Ironman ili Tetsuo, ne znam, pošto je on napravio stvarno katastrofu. Ne, Ironman, da. On radi inače u telekomunikacionoj kompaniji u Šangaju i napravio kod kuće oklop težak 50 kg i njemu prošetao do kancelarije. To mi je fantastično, znaš. Pa ne, znaš šta je problem? To ne mi je bio problem, nego čovjek radi u telekomunikacijama i kad dođeš kao komad metala od 50 kg, sigurno tamo ometaš signale. To ili kačeš kablove. To ti kažem, kačeš kablove i onda prekidaš telekomunikacije i onda ti zamoli da odeš kući i da se presvučeš. Da li si ti kad kostimirao? Sad opet moramo krenemo od tebe. Na poslu, zato što ja ne, znam, uvijek krenem od mene zato što ja sve priznam, a ti posle ispadneš faca i ne pogrešiv, a ja se istresim uvijek kao budala. Pa moramo nekako, ne možemo oboje biti isti, ako smo isti glasovi, moramo bar po nečemu da se razlikujemo. Ja ću biti ono što se blamira uvijek, ajde važi. Jesam, da, kostimirao sam se. Da li je bilo nekad ono da te zove, ajde uđi na maskimbal, a samo ti da budeš maskiran? Naravno, ja sam uvijek, znaš šta, ja sam ono potpuno budala za te maskimbal. Znači uvijek nasedneš, jel? Dešavalo se budem jedini, da, dešavalo se i da mi zapravo niko ne kaže da je maskimbal. A ja to sam pomislim. A bilo onako, aj sutra ujutru svi u školi u pidžami. E, to, tu nisam, tu moram da priznam, tu sam bio na ovoj strani koja podmeće psinu, a ne koja prima psinu. To sam često radio svojim drugarima iz razreda, aj svi da se sutra obučemo kao kreteni, onda uvijek jedan te isti, mogu ti reći, dođe obučen smešno, pa mu se mi ostali smejemo.
Evo sad stiguje još jedan SMS, kaže, pre neko jutro ja krenem na posao, komšinica gola na terasi, nonšalantno se ponaša kao da ja ne prolazim ispod prozora, valjda ne misli da neko radi u 7 ujutru. To prvo, a drugo, to je taj naturizam niskog nivoa. Znači, znači on naturizam kod kuće. Ne moraš otići negde daleko da vidiš. Možda nije bio niski nivo, možda je to bio 5-6 sprat. Pa dobro, to je onda, da, to je taj naturizam u lokalu visokog nivoa. Dobro jutro, uz budilnik. Svakog radnog dana, od 7 do 10, uz budilnik. I evo, prva iskustva naših slušaoca koji su očigledno bili na... Koji su žrtvali žrtvama nudizma. Da. Da. Trg žrtvama nudizma, ne znam da li si. Fora... Da, to dovoljno ih ima da se napravi. Fora Nadi Bojani je da kad izlaziš iz vode, obavezno izlaziš iz mora jer je toplo, pa se sad mi je pobegao ovaj... SMS. Pa se to odrazi na tvoje raspoloženje. Dok kad izlaziš iz bojene koja je hladna kao špricer, onda si kikiriki. E, to je to. Pa si ti bio, znači moraš prvo ući u bojenu pa izaći iz bojene. Ja kad bi izlazio iz bojene, ja bi već bio prilično raspoložen. Pa dobro, ne znam, zavisi o kojoj bojeni se radi. Pa to ti kaže, možda, da. Aha. Pa, ali meni je obrnuto više, ovdje kaže čovjek da je u bojeni bolje nego u moru. Ja kad bi, mislim... Ima raznih bojena, mislim. Naravno. Mislim da bi delalo prilično raspoloženo kad bi ušao i izašao iz bojena. Evo, jedan slušalac kaže da je Nadi Cigali, pita da li još uvijek ima Nadi Cigali, nudistička plaža, ali on pre 20 godina služio vojsku u tadašnjoj JNA i kaže smrzli smo se u vodu. Mislim, da li misli u vodu kao vojnom... Smrzli smo se u vodu. Aha. A kao vojnoj jedinici u toj, ono, znači, kao šta je vod, 10 ljudi ili tako, to je vod. Pa ne znam tačno koliko. Ja mislim 10 ljudi vod. Ove, znači smrzli su se u vodu, ne u vodi. Kada si bio na ovaj, Nadi Bojani, da li si primetio neku od naših glumica tamo da ovaj, neki celebrity možda? Jesam dve i to mi je, i stalno sam se motao oko njih, ne bili na taj način pokušao da delujem. Da ti budeš poznat. Ne da budem poznat, nego ako, mislim sam ako bio... dugo, ne slušaj, ako dugo budem gledao njih, delovat ću, razumeš, to će se odraziti na moje ovo, donje raspoloženje, pa će onda to da bude sve bolje, znaš, tako sam, tom sam se logikom vodio, pa sam se motao tu. Ovaj, koga si video? Video sam ovu, kako se zove čerka od Svetlane Bojković, Katarina Žutić. Enju sam. Kaju sam video, mogu ti reći. Ja, vruća Kaja. Vruća Kaja je bila, popravila nam je dosta meni i to ekipi s kojom svi smo sako, posle toga smo delovali kudi kamo impozantnije. Jel kikiriki porasta u smoki? Za smoki nema opravdanja, razumeš. Tako da nismo da, video sam nju, video sam koga sam još video tada, bi bila na pevačica. Poštovani slušaci, Daško je malo pocrvene oči, ni mi se da sam malo izaljubio možda tamo. Pa znaš kako, desi se čovjek. Temperatura leti. Znaš kako, u tom trenutku čovjek nema šta da krije. I onda ta nekako, ta oduševljenost se pokaže. Kaži mi, ko je osim Kaje bio još prisutan? Videli smo onu pevačicu, sad ne mogu da setim kako se zvala, ta je bila ne, popularna. Ne, nije to Zorana, bio to je Meduza. A, da, ja, jeste, pravo si. Onda ništa, onda samo bila, Katarina Žutić. Svi misle da je Zorana, posle su ih... Ne, to je bila džinovska, portugalska Man of War Meduza, da, koja se nasukala, da. Posle su je Greenpeace je vratio u vodu, posle su je... Sve je bilo u redu, ništa. Da nije bila Anica dobra, jedan moj prijatelj mi rekao da je često Nadi Bojani sretne Anicu dobru, koja je i dalje dobra. To je Nadi Bojani Maljević možda bilo. Ja bih volao da sretnem Anicu dobru na Bojani Maljević, ali to se skoro nikad ne dešava, osim u moje mašti. Kaži mi mlađe, šta još ima kulu na planeti? Kako si ti prifuravao devojkama na udisičkoj plaze? Da se odnazad. Nisam te odmah da otkrivam sve svoje adute. Prišao bih ovako okrenut leđima, pa bi onda pričao tako, znaš, da mi ne propadne odmah sve, nego sam pokušao malo. Evo kako jedan Poljak pijeni prilazi svojoj budućoj supružnici. Da će biti njegova žena, s obzirom na šta je čovjek uradio. Dobro, pa. Kaže, Poljak Jan Rudnicki pokušao je da impresionira svoju bolju povijenu tako što je ujahao u njenu kuću poput prince na belom konju. Pijeni Jan, nakon što je pio celu noć u lokalnom baru, dosjetio se kako bilo sjajno da iznenadi svoju devojku ako se pojavi pred njenim vratima na konju. Međutim, pijeni vitez nije ostao pred kućnim ulazom, nego je ugalopirao kroz vrt i razbio kućna vrata. Njegova izabranica nije bila dirnuta ovim romantičnim činjenom, šta više, pozvala je policiju jer ne dolazi svaki dan, ne dolazi konju svaki dan u kuću. Rekla mu je, konju jedan, sad ću zvati policiju. I Jan je uhapšen zbog prisilnog upada i preti mu 5 godina zatvora. Pa danas čovjek više ne može da bude... Da li je romantika umrla? Umrla je romantika. Da li je romantika više ovim zakonima? Ne znam. Evropske, kažem ti, ljudi se s pravom boje Evropske unije. Vidiš, evo, Poljska ušla u Evropsku uniju, više čovjek ne može devoj
biće više konjem da uđe u stan. Eto šta su ti evropski zakoni. Ne samo da ćemo zabraniti da se izuje. Ma, znaš kao da bi uveo konja u kuću kod devojke. Veterinarska inspekcija, sanitarna, vatrogasna. Moraš da imaš dokaz da konj nije osuđivan. Moraš da imaš dokaz da ti nisi osuđivan. Mislim, sto čuda, ne možeš da veruješ. Evropska unija svojim propisima ubija to osnovno iskonsko u čoveku želju za romantikom. A čini mi se malo, da malo i te nudističke plaže ubijaju to. Sve imaš na izvolite, ja znaš. Ja više neću da pričam šta se radi o nudističkoj plaži, već sam se dovoljno, neće meni Dunav ni sama više oprati. Hvala ti mlađo za ovo. Sad ću ja da smislim nešto da... Kako se prifurati devojci? Ja mislim da je ovo najbolje pitanje. Ako nemaš konja, da li možeš sa psom da dođeš, da li ono, znaš, to je dobro pitanje. Aj pomozite nam malo, 066-100-200. Čime impresionirati mladu? Dobro jutro, uz Budilnik, svakog radnog dana, od 7 do 10. Daško, evo, kažu naši slušalci, imaju nekoliko načina na koji se može prići devojci. Ključna reč za danas je nudizam, mlađo. Jeste. To provlači se jednostavno kao tema kroz ceo daš, cijelo prepodne danas. Mm-hmm. Šta kažu ljudi, kako prići devojci? Pa evo, prilazi, kažu, u mraku, posle kad shvati ko je, to je već kasno, onda mm-hmm. kažu veličinom kite cveća. Veličinom kite cveća se može istaći. Evo, ovdje su, ovdje su ljudi, ihtiolozi, zoolozi. Zašto kažu... svi imaju te neke zoološke predloge? Šta je ovo sa pitonom? Ne razumem. Ne, ja isto mi ja ne znam, šta je, kakav piton, šta se s tim radi? Možda kao da se fotografiše sa njim, nemam pojma. Znaš, a, da ono kada loš u Bugarsku, pa se slikaš sa zmijom. Ja se slikam, mislim, ja sam dete socijalizma, ja sam, meni je doživlje bio s magarcem na plaži, ja se slikam. S magarcem, jel da? Pa da, pa eto, to, ali to nikog nije impresioniralo. Možda stvarno da sam imao pitona. Da sam imao pitona, pa, sigurno bi neka pala. Teško, teško da si kao dete mogao da se podičiš pitona, znaš, to je nemoguće. To je tad bilo, znaš, mi smo tad živjeli. Socijalizam, sve je bilo manje. Sve, da, sve je bilo, pa nije bilo manje. Zgrade ali bilo, su bile samo veće. Znaš šta, da, zgrade su jedne bile veće tada. Magarac je bio moj piton, šta ti kažem. Eventualno u cirkusu Medrano sam se slikao jednom sa majmunom. Jel jesi? Da, bacio sam ga nesvest tog majmuna. Odmah čim sam se slikao i to je to. Znači nisam pitona još, nisam stigao do toga. Ti mlađo? Daško, ja se, boga mi, slabo tim, skučići, mačići, ja sam nekako, znaš, on old fashion tip. Da, znam. Mislim, ja bi se kućno prišao. Nemaš te žene koja ne može da, koja će, neće pokliknuti pred mladunčetom zlatnog resivera, retrivca, pardon. Da. Znaš, dođeš sa retrivcem, ali... Kaže, ja što je sladak, kaže, ga pomaziš. Ti, to je to, znaš, ti kuplje najveć. To su, ja mislim, znaš, ovi gradski kučkari, ovi što šetuju, ja mislim da mi to radi zbog toga da bi prilazili ženama. Nema boljeg šlagvorta. Mislim, znaš, kad vidim šta sve ljudi drže posta, one neke pse... Kažeš mala da vidiš mog mišanca. Vidiš mog mišanca. Pa da, to je to. Pa to je to. I onda se uvek vidiš neku, uvek neka dobra mačkica u kraju šeta psa, onda ti lepo nabaviš isto kuće, pa siđeš dole. Misliš, znači, da je taj pristup faunom je najbolji, a? Najbolji pristup. Zoološki pristup, pa da, kinološki. Apsolutno. Ovo, inače, jedna slušalica kaže, obožavam Adu, živim za Adu, kad smo već kod nudističke plaže, od svoje pete godine, a to je bilo 1987. Dakle, da izračunamo, to je, ona je godište 1982. Padobransko, idem na Adu i budem tamo po mesec dana. Evo, kaže. Evo. Taša, mi molimo da sve je ovo lepo, ali ako bi mogao ovaj SMS da sad padne jedan MMS. Da, da vidimo u čemu se radi. Da vidimo mi tačno u čemu se to radi. Nego ne znam da si primetio, stigao još jedan jako dobar SMS, kaže da znaš u kom pitonu se radi, to je piton bez repa i uveta. Bezrepi piton. Pa bezrepi piton, da. Znači i kupirane muši. I kupirane. Slušaj ovo, mlađo, ovo je, evo, kažu posle ljudi da je romantika mrtva. Uzmeš ružu, sakriješ se u kupaće gaće, zaroniš par puta u štrand, misli se u Duna, verovatno u štrandu, da. I onda izroniš sa ružom, ali pre toga obavezno ispričaš srceparajuću priču o buketu ruža koji raste na dno štrandu. E, to je mlađo, posao. Ovo je, ja ovo moram da probam. Evo, da. Evo, ne zvao se ja Daško Milinović, ovog leta... Ma pokupio hlamidiju i... Nema i, to na Dunavu. Dunavu ima sve ostalo. Dunavu ima crveni vetar, meningitis. Šta još nima? Šta još na Dunavu? Šta ima u ponudu? Ma ne, ja sam hopeless romantic. Ja meni ne žalim ako treba ni liševe da dobijem, ni ne znam šta se tamo sve može pozariti. Rožete ciste, kuglične ležaje. Cistu na jajnicima, baš me briga. Zaroniću na dno, ti ću tamo ispod splava. Preći ću iza bova i... Doneću nekoj devojčici u ružu na Dunava. To su naši romantici. Ruža, to su naši romantici. Ne, romantika stvarno nije umrla, neće ubiti ni Evropska unija. Nego, Daško, kaži mi, molim te, gde letuju poznati? Evo, Blic na svojoj šestoj strani danas donosi istoriju o tome gde će poznati Novosađani da provedu
letnje odmore, da vidimo da li će, da li, se pitao, znaš, da li je nudizam uzeo maha i među poznatim novosađanima. Šta kažu? Pa evo vidim, možda vidimo u Đorđe Balašević u kupaćim gaćama, nije baš prijatni prizor. Ali ničak ni, ništa, nema tu ni n od nudizma. Ne, to uopšte nije nudizma, evo i njegova supruga koja jede nešto iz novina. Nisam znao da su oni... Nazire se da je nekad imao strašno petla, da to sada već. Da, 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 to sad, da su dan, da, drugi dani. Drugi dani, to to. A vidiš, njegova supruga jede nešto iz novina, izgleda da ih je taj, da ih je ona filmska avantura... Ne, kriza ih je ojadila. Kriza ih izgleda da ih je ona filmska avantura stvarno ojadila, da će da i ovo letovanje nešto vidi. Ovo izgleda kao ono ledinačko jezero, ne znam da oni to led. Negli, ne, da, to je dosta Hrvatska. Deluje. To je Hrvatska. Kaže Balašević u Hrvatsku, Nataša Bekvalac u Crnoj Gori, Slobodan Boškan u Grčkoj. Dok, ko je Slobodan Boškan? Dok čuo sam da čuvena celebrity porodice Milinović je Novosadska, letuje da, mi, i ove godine tradicionalno u Irigu. Naravno, ubatili smo aranžman, tako treba je da završimo tamo neki kokošinjac. Baš to treba okopati, znači paparaci, molim vas, želite vidjeti poznatog novosadskog radio voditelja Daška Milinovića kako se raspištolio i ovaj, vi zakažite, ja ću vam rezervisati mesto u kukuruzima, odakle ćete imati dobar pogled. Porodica, ovaj, Murdarević, hoćeš ti čeku nam priti u kukuruzima da mogu da te ovaj, fotografišu? Mogu da me fotografišu, da. Ne, naravno, ja ću se praviti, ja, to će biti jedan naručeni paparaco, znaš, moramo mađu, moramo da uđemo na popularnosti, mislim, znaš. Familija Murdarević će, kao i svake godine, tradicionalno ostati da u stanu, ovaj, da provede prijatnih 70 stepeni. Dobro, bar je vaš stan. Jes, jes. Ali, otkuplje, preciznije čije, reci. Od babica, babica. Da, naravno, čiji će biti. Znači, tu ćemo se provesti. A, mlađe, taj naš glamur, bo mi kad krenemo glamurozno, stvarno ne mogu da verujem. E, nije ni čudo što se javnost toliko interesuje za nas. Ne, kaži mi, gde će kod tebe paparaco se instalira? Pa u liftu. Gde u liftu. Pa, da. Da li si, da li istina da je porodica Murdarević obezbedila i jednu nus prostoriju za pa, sve paparaco zainteresovane? Svi koji budu htjeli da me slikaju u različitim pozama, recimo kad dok ljuštim buraniju, dok lepim onaj početak od krastavca na čelo i ostale ove, tradicionalne, tradicionalne radove. Ali vi Murdarević i pa, glamur vam nije stran. Dobro. Do you have any idea what time it is? Time to get out of bed. Uz budilnik. Jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Uz budilnik. Uz budilnik. 9 časova i 9 minuta. Slušajte Uz budilnik sa Daškom i Mlađom. Daško, nešto si mi se ućutao. Pa nešto sam, bavio sam se malo istraživačkim novinarstvom. Šta si otkrio? Otkrio sam da, pa gledao sam to deći poznate ličnosti na letovanju, znaš. Pa sam onda otkrio da, pored tih slavnih novosađana za koje niko nije čuo i njihovo letovanje, kao što su recimo ti Mlađi i Daško izvesni, i njihovo to glamurozno letovanje, da i diplomskim krugovima je krenulo putovanje, već su ljudi krenuli na putovanje. Evo, čini se, kaže, kaže da je supruga diplomate ambasade Konga u Beogradu uhapšena prekriču blizini Temišvara zbog sumnje da je krenula na putovanje i ponela 18.500 pakli cigareta u Evropsku uniju. Znači, žena je strastveni pušač, inače... Ja mislim da je to, mislim, to je toliko očigledno da je to za ličnu upotrebu, da prosto ne znam zašto pravi uopšte skandal ove vrste. Ne znam, Rumunija, možda nije imala markice ove akcizne na cigareta, možda su zato Rumuni poludili. A, pa ne znam, ali vidi, koliko je ponela, 18.500 pakli, a? Tako, 18.500 pakli. Pa koliko rekla da ste 10 dana, da je krenula na more? Pa krenula je u Rumuniju iz nekog razloga. Dobro, primjer, Rumunija more. Pa naravno. I sa njom su izgleda uhapšeni nekoliko građana srpske nacionalnosti. Damir Dobriljević, Milan Vrecelj. Dobro, to su sve strasni pušači, ja znam. Pušači, to je, ja mislim, klub ovako... Klub svetskih putnika, jest, pušača. Ispušlići, takozvani, koji su vjerojatno htjeli odu na rumunsku obalu i unište sve te cigarete u narednih 10 dana. Da ih unište svojim plućima. Tako je, da ih unište svojim plućima. A pogledaj sliku, pogledaj rumunskog policajca koji privodi ovu ženu, kongolanskog diplomate. Pogledaj ovog navijača što je privodi. Da, čudna je situacija, kaže. Direkcija za borbu protiv organizovanog kriminala Rumunije još nije obavestila naš MUP o hapšenju državljana Srbije. Rumunska policija za sad... A su obavestili Kongo? Ne, sad ćemo da imamo. O hapšenju državljana Konga. King Kongo je uložio protest. Rumunska policija za sada nije saopštila na tržištu koje zemlje je trebalo da završe krijumčarenje cigarete. Izgleda, Daško, da ona ipak želela te cigarete da proda, ne da ih konzumira. Pa dobro, šta proda, da bi imala lovu za letovanje, pa, ja mislim. Verovatno. Skupo je sve u Rumuniji, ne znam, si letao nekad u Rumuniji, mlađo? Jesam, preskupo je. Pa je, cene su krajnje. Dranje. Nego, da li znaš da je da ona to sve pokušala da prokrijumčari
u automobilu. Teo s tim šupinama. Ne. U automobilu sa diplomatskim tablicama. I kada su došli na granicu, pozvala se na diplomatski imunitet. To je bio više diplomatski kamion, pošto je 18.500 pakli, ne može stane ni u veći gepek. Pa, ja verovatno se radi o nekom ogromnom automobilu. Znaš da ti diplomatski automobili su neverovatni. To je bio diplomatski traktor, ja mislim, sa prikolicom, kombajn. Definitivno. I onda je pokušao preći granicu, da, i rekla kao ja se pozivam na imunitet, nemojte da mi pregledate gepek, zato što njemu ima 18.500 cigareta. Ops, nisam teo to da kažem. Šta ima Rumunik? Aj, otvaraj. Mlađo. Na, mislim da neko to dojavio, znaš, uglavnom se ne pregledaju, da si nekad vidio da neko zaustavio. Diplomatski automobil. Tipovani su, pazi, sigurno je tipovano što kažu ljudi, ali ostajemo u domenu crne kronike, mlađo. To sad kažem, možda su naši saobraćajci dojavili to. Saobraćajci, kad smo već kod njih, imam još jedno istraživačko novinarstvo za danas, fenomenalna vest koja će da obraduje sve one. Ovo možemo da podvedemo pod našu stalnu akciju Drug na drumu. Danas, evo, na primjer, vidiš, danas nam niko nije javio da ima saobraćajca. Da li su se to slušaci uspavali, da li saobraćajca nema, ili su ljudi postali skeptični zato što se desilo ono što se desilo, a desilo se, mlađe, šta? Pojavili su se lažni saobraćajci koji su naplaćivali prekršaje. Znači, to je jedan trend koji datira još od 2007. Ne, od drugog dela Žikine dinastije, kada, ako se sećaš, kada se pojavljaju dva policajca na biciklu, onom spomenu mi dolaze i lažno naplaćuju kazne. Ne znam da li se sećaš. Aha, dobro. To je krenulo od tada, verovatno. Mislim misliš da su Čani i Bišević i Damir Dželadinović direktni potomci tih likova? Ne, nego su gledali verovatno taj film. Da, i onda su dobili inspiraciju. Dobili su inspiraciju. Kaže, snimci sigurnosnih kamera na autoputu Beograd Niš otkrili su trojicu Zemunaca koji su prerušeni u lažne saobraćajne policajce, zaustavljali vozila sa stranim tablicama i vozačima naplaćivali kazne za navodne prekršaje. Zamislite da ustavi lažni policajci, ali onda moraš da mu daš lažni mito. Pa verovatno, vidi, kad te Čani i Brišević i Damir kad te zaustave, prvo što je svakaki čovjek nikad ne bi posumnio da su oni policajci. Potpuno, apsolutno, vidi kako izgledaju, znači, apsolutno, momci, pravo, bi, kao da su iz Sremske Kamenice, iz ove Pantorske škole. Ja, više, da se, više izgledaju kao da su iz Sremske Mitrovice, zatvore. Ali dobro, Sremsko je Sremsko. Nego, znaš kad bi ja posumnio? Ja bih posumnjao kada bi tražio da se predstavi, ovaj kaže ja se zovem Čan, ja se zovem Damir, ja bih već vidio da nisu Slavko, Rade i Dragan. Što je jedino zvanično pandurski imena. Znači čim niste Slavko, Rade i Dragan, tu bi mi već bili sumnjivi. Ostavljam mogućnost da postoji policajac koji se ne zove Slavko, Rade ili Dragan. Ali još uvijek nikoga nije sreo. Ali ga još niko nije sreo, da. Tako da bi tu već bio malo skeptičan. Drugo, kada bi mi u ovim trenerkama zatražili. Da li bi ti bio problem to što su vozili automobil rent-a-kara koji je imao rotacijono svetlo zalepljeno na... Na kojem su po izmešanom ćirilicom i latinicom napisali policnije. Nije tako bilo. Bili su dobro pripremljeni. Kažu da su radili isključivo noću i uvijek zaustavljali strana vozila od čih su vozača uglavnom uzimali do 100 evra. Aha, pa zato ljudi, vidiš, oni su sada poslali su ružnu sliku u svetu nama. Oni sada stranci misle da je... Sad stranci misle da je mito u Srbiji 100 evra, ne znaju da je 20 evra. Ne znaju, pričajuće, potpuno podigli su standarde. Znaš, podigli su standarde i sad, razumeš, zbog toga će se neki čak odlučiti da plate i redovnu kaznu koja će, znaš, kakav je to mito koji te zapravo košta više od poštovanja zakona? Kaže, za sad su protiv njih prikupljeni dokazi za dva slučaja pljačke, jednog bugarskog vozača kombija i jednog Albanca koji je kroz Srbiju prolazio putničkim automobilom. Znači, u oba slučaja su najprije izvršili pretres vozila, kao i sve što uvijek pandur uradi kad te zaustavi, pretrese vozilo. Da. A zatim, vozačima za prekršaj uzeli novac. Od bugarskog državljana su uzeli 100 evra i mobilni telefon. Bugarin je ojeđen i mobilni telefon mu je uzeti. I tražili su malo da im pozivim njegovu suprugu da odu u motel s njom. A nije. Pa kako se ovaj nije, kako mu nije bilo čudno kad su mu konfiskovali mobilni telefon, da kako nije čovjek primetio da to već... Oni su samo rekli samo da javimo u stanicu da smo te uhvatili. Ne radi nam walkie-talkie, treba samo da javimo da... E, ovo je zanimljivo, interesantno je da su vozaču iz Bugarske čak razbili zadnji prozor kombija. To je redovna, standardna policijska procedura, zato što su otkrili su da mu ne radi dobro air condition u kolima i ne može se kroz Srbiju ići neraskladjenog automobila, pa su ga lišili zadnjih stakla. Napravili su promaju, to je, da, normalno. Inače, ovo nije prvi slučaj, postoji hronologija prevara lažnih policajaca, koji očigledno su se ovde našli s pogon na tlo. To je počeo 2007. Evo,
Pa evo, iz ove, iz 2007. da trojica Beograđana uhapšeni su zbog sumnje da s putničkim automobilom sa lažnim policijskim tablicama na magistralnom putu Tite Lok prepričali put kamionu jedne novosadske firme, oteli vozača i ukrali teretno vozilo u kome je bilo cigareta i kartica za mobilni telefon u vrednosti 700.000 evra. Znaš ti kako su oni natelefonirali i napušili? Oni su se stvarno napušili i natelefonirali za sve pare. Pa za sve pare. Onda 2010. Kragujevčani Nebojša V uhapšen zbog sumnje da je lažno se predstavljajući kao policajac ušao u kuću jednog sugrađanina i u navedenom pretresu oduzeo 3000 dinara i DVD player. Ja zamislim to tek tu akciju. Dobar dan, ja sam inspektor Petronijević iz Daleko kod vas krije DVD player. Da li se krije sumnjični DVD player da su na njemu pušteni da su na njemu pušteni grozni diviksi. Bojim se da ću morati da ga privedem. On je sumnjičen da je puštao grozne filmove. I kaže onda morat ćete za to da platite još 3000 evra. Tu je kazna za skrivanje DVD playera marke Xoro, u koja je simboličnih 3000 dinara, molim vas. Onda 15. februara 2011. dvojica razbojnika obučena u uniforme saobraćajne policije opljačkala su kamion ekspres kurirske službe u naselju. Mm-hmm. Dobro, to je vezali su, to je već ne dobro, ali to nije onako dobar, nije nekako naš u redu je, on nije u redu, ali nije neverovatno, nije baš neverovatno kao da ti policajac upadne u stan i traži da mu pokaže DVD player. Tu bi već posumnjao. Da li ste imali neka neprijatna iskustva sa lažnim policajcima? 066-120. Ja samo ti kažem mlađe, ja sam u mom kvartu sumnjam da postoji lažni ležeći policajac. Mislim da je to komšija nešto bacio na kolovoz, da to nije pravi, proverit ću. Svakog radnog dana od 7 do 10 uz Budilnik, jutarnji program sa Mlađom i Daškom. Ostajemo sa one strane zakona. SMS koji kaže u Subotici su postojali su određeni ljudi u uniformama policije opljačkali banku i odneli 13,5 miliona dinara. E, ti su bili organizovani, kaže. To je već organizovani kriminal. Da. A mlađi, ja ne volim, to mi bez veze. Znaš da ja volim ovaj neorganizovani kriminal. Tako je, tako. Ovo je organizovani, mi već jako ozbiljan i nije mi to. Više se divim ovim maštrem. Ovo što odne DVD, 3000 dinara, to je nekako. To su naši ljudi. To su naši ljudi, da. To su tako nekako, to razumijem. To su ljudi iz naroda. Naš. Čovjek, pazi, on se iscimo našu uniformu, sve tamo, vežbao, glumio, da bi ukrao DVD player. Pa to da. Kad ga uhvatiš, dođi ti se, onda ga pomaziš po glavi. I kažeš, evo, to je to pomilovanje o kom se toliko priča. Evo, pomilovanje. Daš, ti si skoro pravio, kako se zove, raskrčivo si neko dvorište, je li tako? Jesam, da. Da li bilo neki ljudi da ti pomognu? Naravno, to je bila... Da li to bila selitba? Da li to neka bila mini selitba? Nije bila selitba, bila je onako više prva privatna radna akcija u Novom Sadu. A imaš nekog iskustva u selitbama? Kako nemam, ja sam selio, iseljavao, raseljavao, doseljavao, sve sam radio. Znači, dolazio si onako kao, kad te pozove prijatelje, ej kume, ako može nešto, treba se prebaci jedan trokrilni orman. Mašina sa četvrtog na peti sprat, sve bez lifta, to mi je omiljeno bilo, naravno. Dobro, to nije loše. Služi kako mi zglobovi put služi. A to je toga. To je mašina, akumulator za vidiš, kamion. Možda si to radio, ali nisi nikad prenosio automobil u kombiju. Verujem da nisam. Sada pokušavam se setim, nikad nisam stavljao kombi, automobil u kombi. Za nevericu, jedna super vez, kaže, pripadnici nemačke saobraćajne policije bili su iznenađeni kada su zaustavili beli kombi na čijem zadnjem delu našli automobil. Dva Kazahstanca, naravno, Konstantin Krol i Cezar Čmilevski. Predlažem, normalno da kažem, čim kad smo već kod toga, predlažem da se njima digne spomenik na Keju. Apsolutno. Sigurno su prijatelji srpskog naroda. 100%, što fali? Da, šta su radili? Kaže, odlučili su da uštede na troškovima prevoza u matičnu državu nakon što su kupili automobil marke Mazda 626. Ali automobil nije mogao da bude parkiran u kombi, pa su njih dvojica pozvali neke kolege, vjerojatno isto Kazahstance, na privremenom radu u Nemačkoj, da im pomognu da po strance ubace automobil na kojeg su postavili ispod dušeke da ne bi oštetili boju. Vidiš kako se razmišlja. To je tako zvan na kant, znaš kad kažu na kant, tako znači je. Moraš na kant ubaciti nešto dijagonalno da stane više. To je taj kazahstanski način prenošenja. Uvijek kad se pakuje automobil u kombi treba tako uraditi. Kaže, oni su izjavili da automobil bio bezben u kombiju i da ne znaju zašto su bili zaustavljeni. Pa nije jasno, mislim šta. Ne, naravno. Bilo putnika u tom. Ne, ja sad zamišljam, vjerojatno su oni su švercovali švercovali su auto u kombiju, a garancu, mislim, kad su već spakovali, bilo im je žao da automobil bude prazan, pa su sigurno i u gepek automobila ubacili neki heroin, nešto. Znaš, kad se već ide,
Pa mislim da što... Ne, ne, pogrešio si. Mislim heroin da se nosi kad se ide iz Kazahstana u Berlin. A da, niko ne nosi u stvari. A, da, iz ne nosi se, ne nosi se pesak na plažu, da, upravo pa, si. Ne nosi se pesak na plažu. Nećeš baciti se u more. Nećeš baciti pa, se u more. Tako da ja pretpostavljam da su oni možda nosili neku belu tehniku, šta je popularno sad u Kazahstanu, neke nemačke filmove. O, da. Pun gepek nemačkih filmova je mogao biti. Za djecu i omlazi, pa, da, najnovije. Pa, oni su, da, pa im, mislim, ima nešto, naravno, može nešto nemačke da izveze Kazahstanu, ne samo. Mene uvijek fasciniralo to šta sve ljudi mogu da strpaju, recimo, gepek jednog automobila. Znaš da, da je na ove, preko maila su stalno fercerili oni, one fotografije gde je neki domaćin ubacio kravu u gepek. Konja u gepek. Konja pa, u gepek. Nevjerovatno je koliko mi uspevamo da, ove, kako se kaže, da pobedimo tu jednačinu vreme prostor i da stavimo nešto što je znatno veće u neki znatno manji prostor. Da, mi smo, da, mi smo prkosimo zakonima fizike, no, znamo da spakujemo veću stvar u manju. Da, a znaš onu ove, fotografiju, to je isto je bila jedan u stvari klip kada nesrećni magarac pretovaren pa ga onako na kan, pa ga podigne teret. Da, pa kako na klackalici, na kako na teži, kad deže dete sede na jedan kraj, nema šanse protiv ovog malog s drugog. E, to. Da. Dobro jutro, uz budilnik, svakog radnog dana, od 7 do 10. Daško, naši slušalci kažu da je apsolutni šampion što se tiče ove, trpanja ljudi u, i stvari u automobile, 13 ljudi u jugu. Da li se to slušalac hvali da je sam postigao taj rekord? Pa verovatno je učestvovao u toj ove, olimpijadi, međutim kaže postoji rekord od 15 ljudi u Fići. Ja sam prisustvovao. Mislim da je to urbana legenda. Ja sam prisustvovao 9 ljudi u Fići, može da stane, bez problema je da čovjek vozi. 9 ljudi u Fići? 9 ljudi u Fići, vozili smo se iz pravca Bačkog Petrovca ka Bačkom Magliću, bio je decembar, čak nas je i zaustavio ovaj, policajac i samo se rasplakao. Nije se rasplakao, ne, zato što su zamagljeni prozori bili potpuno disanje. Pa nije video ostali, da, video, da, video, da, video. Izbroj 1, 2, 3, 4, to može, ali 5 pepeljari. Nije ništa mogao da vidi unutra, pošto je sve bilo zamagljeno. Ja sam mislio, znaš, kada te zaustavi pandur i vidi vas 9 u jugu, da to jednostavno bude samo... Sad po zakonu u saobraćaju treba bi odmah da vas streljam. Da. Imam pravo na to da vas izvedem ovde na ivičnjak i da vam svima dam pometak u glavu ili da se rasplačem. I onda vi kažete, ali pošto mislim 9 ljudi u Fići je više za plakanje nego za smrtnu kaznu. To je bilo 9 Jugovića. 9 Jugovića na 9. U 9 Jugovića kad ih 9 njih stane u Jugo, je li tako? Pa to su 9 Jugovića, da. A u Fići? U Fići je 9 Fićfirića. 9 Fićfirića. I onda šta, uspeli ste da izvučete ceo put? Kažem, molim te, ako nije tajna, kako se stavlja 9 ljudi u Fiću? Koliko ide napred? Napred ide, znači... Vozač? Vozaču niko ne smeta. E sad, kod suvozara... Čekaj, nije stavio nekog u krilo, malo ne, nekog u krilo. Ne. Kod suvozara... To je čisto traćenje prostora za mene. Kod suvozača idu dvojica. Na suvozaču mesto idu dvojica. Znači, jedan ide u krilo, a ostatak ide nazad. Ja crtam šemu da mi bude lakše, znaš. A ostatak ide nazad. Veroj, može da stane 9 ljudi. Znači, troje napred, šest nazad. Tako je. Trojica sede na sedištu. Jeste. I onda i ovi preko njih. Preko njih, tovar. Fića ne, Fića nazad motor, je li tako? Jeste. Šta napred može pađe napred? Hauba neiskorišćena ostala. Pa tu može još da stane jedno četiri, ja mislim, čoveka. Može četiri čoveka. Pa to ti kažem, bilo je 15 ljudi u Fići, a? Ali to u letnjoj sezoni. To su koni klovnovski automobili, znaš, ono što izlaze, samo izlaze, stane ih, ne znam nija koliko ne, u automobilu. Ne, pa to je to, to je a ta priča. A gde se može ovaj... Znam ono kad si mi pričao da su išli ja u Nemačku Fićom, tvoji. Da, Fićom si, smo se najčešće odlazili u Nemačku i u Švedsku, kod rodbine. I, ovaj, može li to Fićo? Može, Fiće kako ne, 83. godine. I problem bio što smo išli zimi, pa se sva hrana zamrznula u haubi. Aha. To je bio problem, eto jedino, znači meso, ono što su ispekli i sve spremili, da se, to je malo bilo smrznuto. Šta ste odnali svojima tamo, su pa, sve se nosilo paradajz, tad, znaš, tad već tamo nije bio paradajz kao ovaj iz našeg kraja domaći, pa smo mi nosili. A sad kad sam ti pokazao, ja sam se tu duševio ovim muzejom čokolade u Kelnu, sad dok smo listali novine, pa ste rekao, ste bio tamo. Jes, svraćali smo i u muzej čokolade u Kelnu, kaže, zbog atraktivnosti godišnje ga poseti 650.000 ljudi, jedan je od 10 najposećenijih muzeja u Nemačkoj, pa ti vidi, Daško. Ovaj, kaži mi, mlađo, teo sam da te pitam, znaš ko je prvi probao čokoladu? Ko je prvi probao čokoladu? Da. Ne, tko. Znaš da je čokolada, ovaj, kakao zapravo, odnosno čokolada produkt. Ja sam kakao. Iz Južne Amerike. Da, ja sam kakao, ali nisam probao. Prvi Evropljani koji su
probali čokoladu, to su bili konkvistadori. Aha, i dopalo im se. Dopalo im se i onda su pobili tamo sve što su imali, uzeli svo zlato i ponudili čokoladu. I osladili se. A često te osim te pitam, mlađu, mene još uvijek fascinira ovaj, to trpanje u ljudi u automobil. Ti si poznat svima kao pasionirani ljubitelj, čak si imao i predsjednik kluba svoje mesne zajednice vozača Renault 4. Jeste. Kaži mi, molim te, da li pokušavaš svojim Renault 4 može da oboriš neki rekord, ima li tu nekih planova? Ima. Javnost bi sigurno htjela da zna o tome. Renault 4 je poznat kao vozilo u koje može da se stavi sve, sve što ti padne na pamet. To se te da pitam. To je sanduk na 4 točka. Šta si, koje su tvoje dostignuće? Pohvali se slobodno, šta? Pa prenosili smo svašta, ono, čitava kuhinja je stala, zatim jednom prilikom. Kineska kuhinja. Jednom prilikom sa sve kuvarom. Naravno. Znači, prebacio sam ovaj, dva štapića u ovaj kineskog zmaja. Dobro. Eto, svi su stali zajedno i sa gostima. A kaži mi rekord u ljudstvu koji je za tvoj, lično, tvoj Renault 4? Mi smo se zaustavili na 8 ljudi. 8 ljudi, znači da. Renault, to se tako, kod Renault ide broj puta, znači u Fiat Uno staje jedna osoba. Jedna osoba, da. Onda šta još imamo? 4 puta 2. Audi Quattro, 4 osobe, a dok za Renault vozila se uzima broj puta 2, ili tako? Jest. Nego kad smo već kod ovog muzeja čokolade, Daško, koja je tebi najmiljenija čokolada? Zašto za čokoladu, čoveče? Pa ja volim čokoladu, šta? Ja sam, nešto sam i gladan, iskreno. Ima donosti čokoladu, se čeki, daću ti. Dobro. Omiljen čokolada, pa ne znam, znaš koji je Nestle Crunch? Da, koji ti voliš? Ja sam, iskreno ti kažem, meni sad kad mi tresteš neku belgijsku tamnu sa malim listićima zlata. Ne. Evo, ja gledam. Ja iskreno ti kažem, nisam se, najlepše želje mi je možda jedna od omiljenih. Mlađu, ti si tako jedan domaći čovek da to neverovatno. Ti kupuješ domaće i kad možeš da kupiš strano. Pa ne, volim, to je neki ukus detinjstva. Ukus detinjstva. Ali onda povremeno volim da ga osvežim sa nekom milkom, recimo ona holmaci. Cijeli ludaci. Cijeli ludaci. Cijeli šrafovi. Pa čekaj, ti znači voliš taj ukus detinjstva. Ja kad se setim, moj ukus detinjstva su ti one Galeb čokolade za koje ti tvrdiš da su isto fenomenalne. Galeb čokolada uopšte nije loša, veruj mi, Daško. Znači, ja bi malo bežao od tog ukusa detinjstva. Ja bi više hteo ovaj ukus ovih zrelijih godina kada su do mene doprali neke volje čokolade. Tako šta mi uzem? Milko 300 grama. Pa, mislim da. Ne, znaš, kad me pitaš kao koju čokoladu voliš, volim da je od 300 grama. Uh-huh. To mi je jako važno. I volim onu, ne znam, si probao nekad one baš fancy čokolade, one belgijske kao... Jesam, odlične su. Znači, belgijske čokolade, postoje ljudi koji kažu da nisu baš nešto, međutim... Kao, su one malo gorčije? Nisu gorčije, izuzetno su dobre, onako beže pod nepcem dok ih jedeš. Meni beže po rafovima, jer kad god im se približim, vidim da koštaju 400 ili 500 dinara, yes. Prosto mi beže pod rukama nekako, uvijek se, u pokušaju da ih kupim, uvijek se na kraju okrenem i kupim taj galeb. Pa jest, pa mislim, zato što sve stojiš na osobe noge na zemlji. Da. Znaš što u muzeju, u ovoj najveće atrakcije, u tom muzeju čokolade? Šta? To je 3 metra visoka čokoladna fontana. Pored nje uvijek stoji radnica muzeja i umače biskvite u čokoladu, koji potom daje posetiocima. Ja mislim da bi ja bi tako voleo da se ja umočim u tu fontanu bez biskvita. Znači, ne, zamisli kad bi nekontrolisano pustili nas odavde, kad radnica ne bi stajala pored. Kaže, svako može da računa na jedan svež čokoladni biskvit, mada kaže da se često vraćaju ljudi u red, pa ih ona prepozna po musavosti. Da, naravno. Znači, kao, da. Ajde, kao ti si već bio, ajde, da. Molim te, vidi kako ti nisi, mogu si bar obrisati to oko usta. Ja se bojim kad bi naše ljude pustili nesmetano da priđu toj fontani, da bismo imali situaciju koju našim slušalcima možemo preporučiti da pogledaju na YouTube video pod nazivom antologijsko filovanje torte. To neka svi pogledaju. Antologijsko filovanje torte, da vidite šta bi se desilo kada bi nesmetano našim ljudima neko pustio, omogućio pristup topljenoj čokoladi ili nečemu slipnom. Slušajte Uz budilnik sa Mlađom i Daškom. Daško, sve što je lepo ima kraj, pa je ovo naše druženje. Mlađo, pre nego što se odjavimo, samo da velike mudrosti naših slušalaca podelimo sa ostalim slušalcima. To je, na primjer, to ti si pominjao kako se snalaziš u svom Renault 4, ali zaboravili smo najvažniju veštinu prilikom, kako bih rekao, najvažniju veštinu za menadžerisanje malim prostorom u automobilu. To je kada se automobil u nedostatku nekretnine mora koristiti kao ljubavno gnjezdo. Jeste. Obori sedište na Renault 4, devojka povuče svoje tanane nogice kroz rukohvate na srednjem stubu, ali ne može da se izvuče dok tebi ne dosadi. Dakle, evo, znači Renault 4, znaš šta znači karavan? Mm-hmm. Ljubavnički, ali jasno ti, ljubavnički auto. Renault 4 karavan. Inače, ljudi su oduševljeni, zahvaljuju se što smo s njima podelili video
video dana, da. To je naravno antologijsko filmanje torte. Pa eto, tako za one koji nisu da. Znali kako ovi su se... naš slušac iz Bačkog Petrovca kaže više danas neće ništa jesti. Apsolutno, pa mi malo i vodimo računa o liniji naših slušalaca, jer ono, znaš, počinje leto, treba prilagoditi ishranu vremenskim prilikama, ne valja se ni pretrpavati, tako da mi smo tu da vam ogadimo svaki obrok, nema problema, samo se javimo.